Evo i prvog pitanja, oče, o ispovesti. Mnogi danas postavljaju to pitanje, kako se pravilno ispovedati, koliko puta ići na ispovest i šta ako čovek nema svog duhovnika, kod koga da se ispoveda? Ja pre nego što počnem sa odgovorom, naravno treba da vam svesrdno zahvalim što ste me pozvali u ovu emisiju, to mi čini osobitu čast, a osobito ću biti zadovoljan ako ovaj naš razgovor i moji odgovori na pitanje slušalaca budu im od duhovne koristi. Elem što se tiče o ispovedi, zaista pravoslavni hrišćani treba da se ispovedaju i treba kako valja da se ispovedaju. Čini mi se da je u pitanju postavljeno i ovo kako se dobro ispovedati. Kao da to samo pitanje podrazumeva da može ispoved biti u neku ruku, da kažemo, manjkava ili neispravna. Jeste, može biti takva i tom prilikom mislim na onaj običaj koji se, hvala Bogu, već uveliko napušta u našim crkvama, onaj običaj kada se verni ispovedaju na sam dan bogosluženja i kada ih se okupi veliki broj, pa zaista nije moguće obaviti čestitu valjanu ispoved, nego se sve svede na ona kratka uobičajena pitanja: da li si postio, koliko si postio, kaješ li se za svoje grehe, odgovor je kajem i na tome se sve završi i posle toga dođe ona razrešna molitva. Naravno da takva ispoved nije ni dobra ni poželjna i, kako rekoh, uveliko se napušta u našim crkvama, nego valja se ispovedati najbolje je uoči samoga pričeća ili čak može i nekoliko dana pred samo pričeće. A to znači kada sveštenik ima dovoljno vremena da čoveku koji se ispoveda posveti punu pažnju, a i čovek koji se ispoveda da bude potpuno spokojan, opušten, pribran i da ispoved protekne u najboljem redu i naravno ono što se od ispovesti očekuje, da bude na duhovnu korist i napredak čoveku koji se ispoveda. Naravno, o ispovedi može se veoma mnogo govoriti. O ispovedi, svetoj tajni ispovedi pokajanja napisane su mnoge i dobre knjige. Verni su u mogućnosti da to sve čuju i pročitaju, ali ovom prilikom samo da napomenemo nekoliko ovako važnih tu stvari. Ne samo da čovek ne ispovedi, kako se to kaže, olakša duši i da skine sa sebe jedan teret. Jer znamo, iz Svetoga pisma, da onaj koji čini greh da je rob grehu. Prema tome, čovek dolaze na ispoved da se oslobodi tog duhovnog unutarnjeg ropstva i da ne samo osjeti olakšanje, nego da u razgovoru sa duhovnikom dobije važna i dragocena uputstva kako da odoli grehu i zlu, kako da savlada svoje rđave navike, kako da se, prosto rečeno, pomiri sa Gospodom Bogom i poče da živi valjanim, čestim hrišćanskim životom. Naravno, posle iskrenog pokajanja i kada duhovnik stekne utisak da je čovek spreman da se bori sa zlom i grehom i da je ispolio iskreno pokajanje za učinje grehove, dolazi do onog završnog čina kada mu sveštenik u ime Božije oprašta grehove, poznate su one reči koje sveštenik izgovara: i ja nedostojni, sveštenik, vlašću Božjom i datom, razrešavam se od svih grehova u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ovdje se postavlja pitanje duhovnika. Pa u stvari svaki sveštenik, samim tim što ima blagodat Svetoga Duha koji je dobio tajni sveštenstva, ima pravo da vrši su tajnu ispovedi.
Znači, svaki sveštenik može da bude duhovnik i ispovednik. Međutim, kako je potrebno da se čovek i češće ispoveda, onda može se slobodno preporučiti da čovek među sveštenicima koje poznaje izabere nekoga od njih kod koga će da se stalno ispoveda. To ima svoje značajne koristi i prednosti. Čovek upozna sveštenika, a sveštenik upozna čoveka, odnosno upozna istoriju njegovog života, njegove duše, pa obzirom na to može lakše da mu pomogne i da ga posavetuje. Što se tiče pitanja kako često se ispovedati, tu nema nekog određenog pravila. Ukoliko bi čovek se našao pred nekim iskušenjem, pred nekom važnom odlukom, ili da je, ne daj Bože, pa u neki teži greh, naravno, tu se može ispovedati kad god je to potrebno. Ako se i juče ispovedio, a od juče do danas se nešto desilo važno, može i danas da se ispoveda. Ali, onako kako je već uobičajeno i kako se od naših ovako poznati duhovnika preporučuje, da je dobro da čovek tako jednom u 3 nedelje, u mesec dana dođe na ispoved. Pa hvala Bogu, ako nema nekih većih sagrešenja, ako nema težih iskušenja, utoliko bolje, ali nije zgore da je u tom slučaju u razgovoru sa duhovnikom napravi, tako da kažemo, jednu malu smotru, jedan pregled duhovnog života čoveka koji je došao na ispoved.